Dželte ljudi, kako ste, dobrodošli svi u nove brutalne GTA 5 trke, jel tako? Tako je, sa nama je niko drugi, pa ja. Halo, šta je ovo Imper, šta mi ovo vozimo? A vozimo Nissan, jel ovo Nissan? Nije, ovo je Mazda Majed 1, pa slab si nešto. Mazdaj. Pa ja, izvini, uglavnom ljudi, dobrodošli svi u nove GTA 5 brutalne trke. Danas Impe i Šone, pa mislio sam malo da skratim sve put, ali eto, eto, skratio sam tebi put, mislim da je tebi lakše, razumiješ? Jel tako? E, ljudi, slušajte me, oslabili ste me nešto sa lajkovima, tako da ajmo izdominirajte sa tim lajkićima, znači barem jedno 3 lajka, može i 10, neće ja ljuti, Impe, ja ovo ne mogu da priđem. Može 4. Ja prešu iz prve. Jesi sve prešu? Pisi ovdje smotan. Halo, marš pa mene jedan smotan, gdje sačkaj me tu ako smiješ. Evo čekam te, ajde. Ali, buraz, ne to radba, halo, pa taman sam krenuo da ti kažem, evo vidiš. Pa ti mene zezniš, ja ne mogu da vjerujem. Joj ljudi moji, pa vi ne znate šta je tu. Znači vi ne znate šta je igrat s ovim trke. Znači on ili će bac bombu. Evo jednom. Ili ti opucao. Jo Impe, ovo šta je mene poborazio, sve normalno. Izvinite ljudi, neće se ponoviti. Evo sad, slušaj. Evo sad ovo ako ne priđem. Pa lajkovali su ljudi video, ali nisu lupli subscribe. Znači ljudi, to je zbog tog što niste lupli subscribe. Impe, ovo je katastrofa. Buraz, nemoj me prepadati. E, sad ovo prelazim ili nikad, znači hop, evo ga, ja sam ti rekao reći da prije, jao Impe, pa ima još, pa da. Ima još, pa da, puno ti ćeš na, čekaj. Na trećem, tu ćeš preći, ali na trećem ćeš da pađeš. Impe, nemoj mi baksuzirat, molim te, brate, budi li bomba kakva, slušaj. Ma 100% padaš, brate, mili. Impe, baksuze. Izađi iz aute, izađi iz aute. Ljudi, ne, moram, Impe, jače od mene, još ću, slušaj, ako sad ne uspijem, plivam, 100%, jel može ljudi, a što ne? Plivam sljedeću, znači pogledao sam kameru. Bar si zaleti tu, znaš, skoči onda... Jel ti mene sprdaš da ja ovo 2 minute igram, Impe? Pa ti nisi normalan. Pa ja nisam normalan, brate, što se meni dešava? Pa ti, što je naj... Život je lutao... Evo, plivam, izvinite ljudi za ove prizore moćne. Eto mene, Impe, stižem ja. Stižem brzinom svjetlosti. Halo, bolan, pa što plivam onda, džap? Au, buraš, to je najgori, neću već stvarno. Šta si tu stao sa autom? Pa čekam tebe, vidiš da si smotan. Jao Impe, marš majmune jedan smotan, ljudi, jel vi vidite ovu? Impe, ne mogu pokup checkpoint. Boga ti ne mogu. A, Impe! Pozdrav, normalno mogu majmune jedan. Jesi me zgazio, al džaba. E, sad nastavljamo dalje, trka tek počinje, vidi ovo šta mi uradili. Pa jesi realan ti? A ti si mene udario. Nisam ja tebe udario, bioš klonci, ajde restartuj, vidiš da ne možeš ništa, halo. Neću pa. Impe, ako se ispraviš, isprav će 100% ljudi. I ja ću pas negdje na kraj tamo. Aj malo me poguraj. Evo paš ću ja rad tebe. Guraj. Pa da mi ja budalo, ne mogu, Impe. Restartuj ja svakako pas. Ej, jesu. Čuješ? Pa umjesto da me poguraš ti, ne. Šuti, bala, šuti, šta će te pogura, vidiš ti koliko je men... Jao, Impe, ja sam, ma ja ne znam šta je men danas. Šuti, ja tebe gledam, ja pado. Nemoj ti mene gleda, ooo, vidi ovu. Pa ne idim ja sa motorom, ljudino, znači. Isto mi se to desilo. Ajde, bježi. Impe. Šta je? Čekaj, pomjer se odatle, molim te. Pomjer se. Evo, auto nestade. Znači, taman da aktiviram bombu, auto nestade. Gledaj ti kako on to prelazi. Jel realno da si tako prešao? Nego, ou. Šta je tu? Au. Ou, nemoj zezati. Pa ko starta ovu trku? Pa ja mislim da si ti konju. Aha, moguće. Impe, nemoj udar sad, puj to. Stani, bolan. Ajde, polako ćemo, brat. Impe. Dobar. Jesi to majke ti uspio? Bez ikakvih problema. Buraz, nema teorije. Ovo jako uspijem. Ajde, joj je zdora trke, bolju ljudi ispravio. Dobro, dobro, šut. Sekunda, ispravio se. Šut, nije još kasno, Impe. Ta sekunda je, znači... ljudi moji, halo, braćo. Pogledajte ovi GTA 5 trka. Da li igdje imate da vidite ovakve GTA 5 trke? Pa normalno da nemate, Impe. Jo, opet tu. Idealno. Pa ti nisi normalan. Ja, padam sad. Ma ko pada? Ko pada? Ja, oće. Ne, Impe. Stani. Impe, ajde gaz, buraz. Evo. Sad. Paj! Svaka tebi čast, ljudima. Aj ti. Paj! Čuti, dobro je. Impe, neće košnice, nije do mene, buraz. Ajde, molim te, tu smo pred checkpointom. Ljudi moji, braćo. Ako niste lajkovali video, sad lajkujte. Znači, ajmo lajkujte video odmah. Jao, sad ću ja past. Dobar, učo već, jel mogu. To, znam sad me ubiješ, pa tašno bi te ubio. Dobro.
Dobro, idemo dalje. Da pomažemo jedan drugom. To. Pa ja moramo da pomažemo, ti sve pomogu na početku, nema šta. Oho. Šta te mi sam uradio na početku? Kako bola nisi, jes mi pucu u gume, O, jel to Boga ti stvorilo problem? Jes to pasa, pa ti dovoljno da me dekoncentriše, brad. Da me prešuje. Pa kako ne prešu, jao. Ajde. Dobro. Ajde ovamo sad impe. O, impe. Wrong way, wrong way. Reci šta je. Koji smo mi checkpoint? Koliko ima checkpoint? Ne mogu sad gledat impe, uvožni sam. Ne pogledaj. Jao. O, impe. Ljudi, dobrodošli svi u specijal. Specijal, ovaj video završava. Specijal, da. Pa vidjet ćemo. Vidjet, tako je ljudi. Logično, sasvim je logično da se video završava kad mi završimo trku. Znači, to je sasvim logično. Impe, polako ovdje, Boraz. Nemoj previše gasat. Ja sam ti rekao, a šta sam ti rekao ja? Impe. Gdje si ti, brate? Sam. Postani bolj, gdje tu, nemoj mi pucati, nemoj pucati, bo što pucati, nisam uzdor checkpoint međed. Boga ti. Ajboj, da li je čeka. Izvini. Pa vidiš ti gdje je checkpoint bola. A ti nisi normalan, eto ljudi vidite šta radi. I sad ću ovdje past. Jao, hoću to, vidi nemam snage sad. Impe, ako ja padnem ti ćeš sam past. Aj gaz, ajde. A bijaš ti, ne mogu bolj, ne, impe, vidi ovo, pade. Vidi ovo, majke, šta se... Skloni se, konju! Vidim. Kao impe. Jao, gotov sam. Aj sad. Pada ja, pada. A što si ovo uradio? Što si imao tu potrebu, brate? Nisam ti ja kriv, evo ja sam pao, šut. Kako si ti pao? Nisi ti pao, lašiš. Brate, džaba gume, znači ovdje te samo bacio. Halo, ne je samo, znači ti da spao, ti sad bio ovdje gdje sam ja. Vidi, stvarno spao. Pa kako spao bolo? Šutiš da me ne pita, ajde gas. Oj budali majko, maja mila, polako, polako impe, nemoj gasa previše. Hop. Ne gasa sam. Vidi ovo, pa vidiš li ti šta radiš? Ba majmune, pa pusti mene. Evo, ajde marš, ajde bješ, odabij, odabij. Ajde, vozi, vozi bolan, vozi. Impe, odmah sam iz... Bože dragi. Bože dragi. Ne može kad on meni govori vozi, vozi, vozi. Pa jesi rekao da ti hoćeš prvi impe? Znaš li ti šta ovo sad znači? Sad ćeš vidjeti kako mi je bilo. Jesi to fail ovo života? Čaba ti meni bacaš ne pa što... Ne bacam ti ništa, ne bacam ništa. Jaaa, ali samo si produžio video. Nema veze, nema veze, ništa... Jaa, impe, ovo nećemo preći nikad. Nema ovo auto snagi, vidi ima. Ja ne znam, ja nisam normalan svega. Idemo Rocky. Ja sam sad ovdje zapio, nema meni spasa. Samo polako prijatelj, samo polako, vidjet ćeš kako je meni bilo. Jo, impe. Bojim se da nema auto stvarno snagi da preskoči u tub. Pa šta treba da uradim? Sad ćemo da vidimo. Ja mislim da je ovo trebalo sve iz prve, ali ajde. Možda i može, možda i može. A moglo bi ono kad bi ja znao, bolan, bolan, joj, izvinite, izvinite, sad ću ja ovo da pređem, ne znam, ne znam. Tu stoji. Ajmo sad ovdje. O, ja sam smotan. Impe, ne mogu skočiti iz tube u tub. A lagano. Šta ba znaš? Pa znam da ne možeš. O, vidi ovo, vidi problema. Mi budale ovdje skačemo, mogu smo sam da pređemo normalno. Pa ovdje, vala, ne znam da li možemo, čekaj, va, evo ovako. Aj, budale, pa ti nisi normalan čovjek. Što ja nisam normal? Šut, ništa mi ne govor. Pa znam ja da ovako treba. Pokušavo, druže moj. Jao, neć doći do ovdje, znao sam. Joj, auto, jes nekako, nikak. Jesi to prešao? Nisam još. Ajde, sad ćeš. Vidi ovo, Boraz, neće auto. Molim te, mrez, da nisi uspio. Šta ba nisam uspio, najlaganije. Boraz, neće. Neće, jok. Evo me, ovdje uspijevam. Ovdje bez problema. Pa i tamo, jel, nešto mi auto nema dovoljno snage i kao. Kao. Sad ćemo da vidimo, idemo gas. Gas. Op, evo ga, lagan. Impe, man se bombi. Man se zamolio te, hvala. Kakve bombe, pa nisam ti. Hop. Aha. Oj. Dobro, ja idem u rikverc ovu impu. U rikverc? Pojet nekako, šta ja znam. Vidi. Et, vidiš to. Jaaaj. Šta je bilo? Pa osam na dno. Samo polako, a u impe. Šta je? Au, brate, kad moglo sam da zdrži double V i da se vozi. Pa može, ali koliko će ovako ostati dugo. To se ne zna garant, mislim ne zna se to reći.
Pa nije, vidim ja da nije. Jo, ali ja ću pas svakako. Oj, malo blizu sam. Ja što sam bliže, brate, ja sam nekako u kući. Ajde, gas, gas! Polako, blan, gas. Polako, op, dobar, tu sam. Jao, ta što ovo kad bi još jednom prelazio, znači ne prešao nikad. Ajde, Impel, ideš. Aha, šta to bi, šta to bi? Šta to bi, jes to pokušao da nekako skočiš s tog, da skratiš sebi? Nemoj čitava, znači polako. Polako, jao, jao, trke, ljudi moji, jao, trke, braćo moje. Hop, idemo sad tu. Dobro, nam dalje. Ah, molim te, Bože. Šta je bilo, šta su radio? Ma ja sam doktor, ma vidjet ćeš u videu sve. Ma ovo se zove profesionalizam, ja. Evo isto sam tu uradio. Šta si ti uradio? Pa gdje si ti? Odmah s ovog na ono. Pa gdje si ti, a tu si. Tako sam i ja sam uspio, tu sam ja, ja. Dobro je, dobro je, neka. Ja. Jesi li ozbiljno? Au. Dobar, stani kući, znači dobro je ljudi, idemo dalje, pun gas, joj, tek deveti checkpoint, tek deveti checkpoint. Brate, mili, ovo je ludno. Svaka nama čast. Kako šone, ljudi prelaze ovo za 10 minuta. Ne znam ja kako ljudi, za koliko prelazi. Jel vi vidite koliko ova igrica nije na mojoj strani, ljudi? Prešli bi mi i mi da ja tebe nisam čekao. Impe, bajde, šuti, ništa te nisam pitao, znači, ko je prvi, ti ili ja? Pa zato što sam te čekao. Pa gdje si onda zastuo sad? Impe, ova igrica nije na mojoj strani, brate, definitivno. Da treba lijevo tamo. Jesi čuo? Ova igrica nije na mojoj strani, definitivno. Što? Brate, neki talasi, on mene usporavaju već drugi put. Kako su ovo dobro napravili ljudi? Perfektno, nemoj molim te tu. Evo sad ću uspjeti, konačno. Konačno, ajmo dalje. Ajmo dalje. Bravo, evo ga, checky point. Gledaj šta radi, Impe, šta? Bravo, bravo. A, molim te. A, šta je? Op, to je to, ja jesu napravili ljudi trku, pa nema se njima šta reći. Znači ljudi, ajde iskreno dole u komentarima od 1 do 10 ocijenite ovu trku, ja bi dao jednu devetku. Aj, jel moguće ovo, molim te? Što? Talas, pa to mene zezalo dva puta. Ja ne mogu da vjerujem. Pa to ja govorim, znači koliko igrica nije na mojoj strani, brate, jel realno to? Ja još bježim od talasa, on ide pra meni. Ne znam šta je i kako je, ali eto vidiš, nije dobro, a u Impe nas vraćamo, izgleda nazad. Jo, ljudi, moj desetka radi ovog ovdje jumpa i ovdje ovih kao prizora. Bože dragi, još samo da su bolje auto stavili, da ima bolje kurce i to je bilo perfektno. Aaaa, preskoč reklam. Kako ba reklam preskoč? Nemam pojma. Pa jesi uzeo checkpoint? Nisam još. Pa ajde uzmaj, šta čekaš ba Impe, šta čekaš, nema čekanja. Hop, idemo dalje do te medalje, jel tako braćo moja, tako je, ajmo sad ovdje, Pa dobro, ovamo je sad već sve lakše Impe, nema se gdje pogriješiti, nemoj dva preći. Nema sačkaj. Evo čekam brat. Evo čekam. Al stvarno ljudi. Impe, ne smijem sad stat, pogledaj gdje sam brat. Ljudi moji, da li ovo... Evo sačkaj što ovamo, hoću ozbilj. Čekam, on je očinio, njega boli briga. Ljudi, jel vidite vi ovo sad, jel vidite vi te priče, maltretirao me na početku, a ti mene nisi čekao. Njega boli briga ljudi. Nisi ti mene čekao, ti s mene maltretirao. To ću ja tebe sačkat, evo ovdje te čekam. Ajde. Ajde, evo me stojim ovdje, gledam, znači, evo uzeti ću snajper, ali neću pucat, ne boj se, nisam ja ti, gdje si ti sad? Ti prvo tamo negdje bit, eno te. Ajde polako, buras, ti si dobro nešto zaostao, gdje si ti isfijel ovo toliko da mi objasni? Pa nemam pojma, ni ja isfijel. Ljudi, šta se dešava, braćo moja, ajmo dalje do teme dalje, aj, pa ti smatan, trej, vidjeli smo ovo svi. Ljudi, aj sačkat ćemo ga još malo. Daj ti još jednu šalu. Pa vidjeli smo ovo svi, mislim i ja i ljudi. Pa ti si smotan i ovo smo svi vidjeli. Pa jel ti namjerno padaš ili što s tobom dešao? Čekaj sad, stani. Ne, ljudi, definitivno u toku ovog videa neke se čudne stvari dešavaju. Znači prvo na početku ja ono u botovsku ne mogu da prijeđem, sad ono ovdje negdje zapinje. Ja rekao nisi ni ovo uspio, tačno te upco. Šuti. Ajde sad, to je to, nemoj mi to, tu ne možeš pogriješiti, ne možeš tu pogriješiti nikad. Čekaj me baš one, gledaj. Pa evo tu sam, evo pucam. A nemoj ići da gledaj me. Jel ti sprdaš sa mnom majke? Uzbio da te ja pitam. Ojoj, idemo dole. Polako, imaš bombu tu na sredini. Bogat ima bombu. Nema baš, ali nisam ja ti, ja sam ti fino rekao. Nego, ko? Ajde lagano. E sad idemo, ojde polo čekam ti, idi bježi majmune, 15 minuta već igram trku, mogu sam i završit čekajući tebe. Bog te ne ubije, bolje ja sam ovu pokušao, ja sam te ovako očekao.
Jao, živote. A, Impe ne priđe, jao. Evo, ovdje s nas zajebu, pip, pip, ovdje s nas. Au, au, evo, ovdje smo gotovi, što je najgore, ja nisam pokušao ni jednu. Ništa, ljudi, to je to, braćo, nadam se, iskreno, nadam se iskreno da ste vi uživali, jer definitivno ja ne znam kako ćemo mi ovu prijeći. Vidi, molim te ovu. Ojaaa, idemo. Dobro teba, dobro. Ja sam kretin na kvadrat, ljudi, čestitajte mi svi. Ne, ne, u redu je. Taman da skočim, da uspijem i... Nek si ti uspio. Ne do ti Bog sad bombu kakvu dol da spostavim. Ne, kakvu bombu, beba, nisam, ma možeš ti tu postav 16 bombi, ja neću doći do otle. Ne možeš ti preći. Ne mogu ja ovo preći, pa ja, pa. A što je najgori, lagano je. I on je vidio ljudi moji od mene kako ja prelazim i onda je i on. Ej, ja vidio od tebe, daj, nemoj me se začeš. Vidio ovo životat koliko je lagano. Pa majko moja mila. Bog te ne ubio, dragi, da uzije checkpoint. Jesam uzeo checkpoint, ba. Jesam, dobro je. Pa ti si konjina, pa jes, fino si mi napravio. Fino si mi napravio, znači srce mi preskoči. Rekao, neću valjda opet morat. Ali ima još jedno, moram sve jedno. Šta ba moram sve jedno? Opet isto to. Pa znam da moram, ali ne moram dva puta. A, morat ću ipak dva puta. Morat ćeš. U, ljudi, ma pao. Buras, nije htio da zakoči. Aha, vidi ko je Jack. I gledajte vi ovo, ljudi, on ode u finish. Ja njeg čekao gore, ma gdje si mene bolan čekao? Čekam ti, sam pokušavam. Jo, šta pokušavaš, da nemoj ništa pokušavati, tačka. Tam tu, ma vidim kako evo kreći se, tam skači, gledajte ono, ljudi. Nema problema, nema veze, vidli ste svi, ljudi, moj, vidli ste svi. Šta je li moguće? Što ćeš ti bolan meni? Ma vrijeđaš me na osnovu GTA 5 tradicije. Beži bali GTA 5 tradicije. Kak je GTA, šta pričaš ti češ? Ooo, ljudi moj, nemojte mu zamjerti, izgorio je. Aaaa! Gdje ćeš? Probu. Aha. Pa dobro, nije ovo teško. Nije uopšte teško, prelagano. Sam treba pravca oko. Oooo, idemo! 3, 4, 7. Jeste bom postavio, jel? Ti govoriš 3, 4, sad ja padam. Pa ja ne mogu vjerovat, živote. Pi kako me fino spunalo. 3, 4, 7. Dobro. Mogu ići. A bježi ba ti s papak, druže, jeste realan ti. Da to, ja te čekao, ej. Al baš sam te čekao, onako pofino sam te čekao. E, pa zar nije nam zanimljiviji ovako? Šta je zanimljiviji? Imaš ti normalan čak. Mam ja sad ti možda vrstovu je, znači sad. Au, ljudi moj, šta je čekao rad. A gdje žuri? Ma bježi ba ti nisi normalan čovjek, 100%. A gdje? Pa ćeš to uraditi, te mi objasni. Halo bola, ne pucaj ništa. Vidi, ubi me pred po checkpoint. Ljudi moji, bojim se da bi ovaj video mogao prije završiti nek što sam ja mislio. Šta šutiš sad? Halo? Halo? Pa šta šutiš sad? Ubio me i šutiš. Ma ne, smijem se kokolj. Pa smiješ se ti kokolj, ali se ne čuješ. Ti se smiješ da se ne čuješ. Vidi ovo materit, pa jesi li ti normalan čovjek? Au, ljudi moji. Ljudi moji, braćo moja. Halo bola, pa finiš tu. Pa finiš, ja. Vidi ovo materit. Sad, dej, idi završ. Ljudi moji. Ne moš ti kad je... Dej, idi, ulazi u finiš. Gledajte kretina ljudi, ili realno ovu? Idi završ kad fino kažem, znači nemoj... Ti završ, neć stvarno eto. Ne, u redu. Zaslužen spobjed, jesam, znam i ja da jesam. Jes vezmem. Jao, živote. Vidi ono, nije te ni moja bomba htjela pogod. Slušaj. Gdje ući sam u finish? Ne, ova trka mora da traje 20 minuta, ja sam to... Halo bolan, šta si uradio namjerno? Eto, ajde. Halo, poginit ćeš sam. Idi, bježi tamo. Evo ga, tačno 20. Ljudi moji, jeste vi vidjeli ovo, znači ovo nema nigdje. Ovo stvarno nema nigdje. Šta tačno, 19.55 međede. Ej, sad. Pa misli moje vrijeme za koje sam ja završio trku, tako da ono. To je to, braćo, like, share, subscribe, podsjeti, impito kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.